zadovoljstvo mi je da najavim otvaranje 21. slušnog centra kompanije Neurot na teritoriji Republike Srbije. Ono što je kuriozitet, to je da je ovo prvi slušni centar na teritoriji Srema. Do sada smo pokrili kompletnu Vojvodinu, što bi značilo da nas ima u Banatu, u Bačkoj i ovog puta smo se upravo odlučili za Sremsku Mitrovicu. Šta zapravo donosi kompanija Neurot Mitrovčanima i ne samo Mitrovčanima, već svim stanovnicima Srema i okolnih mesta? Upravo taj kvalitet, star 118 godina i neverovatnu tradiciju slušne akustike. Takođe bih apelovao na sve građane koji primete da imaju neko minimalno oštećenje sluha ili da jednostavno više ne čuju tako dobro svoje sagovornike, svoj televizor, prijatelje, u restoranu teže komuniciraju, da dođu i potpuno besplatno testiraju svoj sluh u našim savremeno opremljenim slušnim kabinama. Takođe, ukoliko primetimo da je došlo do oštećenja sluha, mogu potpuno besplatno 14 dana da testiraju naše najmodernije slušne aparate. Što se tiče načina plaćanja, nudimo 36 rata i takođe ljudi mogu dobiti slušne aparate i na osnovu socijalnog osiguranja.